Dobar dan, dobar dan. Šta vidimo? Vidimo grad Valjevo. Tamo iza vidimo planine. Vidimo planine. Dučbar. Vidite. Gore vidimo, šta vidimo? Vidimo pov. Znači planina pov. Jedu 300, vajde 40 metara. Sad ćemo da vidimo medvednik. Na malo priležili planina medvednik. Isto neki 1300 metara. Na malo približimo. Vidite kako to izgleda. Vam je to? Panorama grada Valjeva iz jednog ugla. Ne tako atraktivno, ali može da se vidi nešto. Dosta je zaklonjeno, pa se i ne vidi, ali dobro. Tomo je to. Dakle, to je povod. Sad možete da vidite kako to izgleda. Sad vama... Vidimo Divčega. Ima dosta snega. Kako se to beli? Znači, na Divčibarama baš ima snega. Baš ima snega. Planina Marljena. To vam je to. Kako se beli? Vam je to, pozdrav svima, pozdrav svim mojim pratiocima, hvala što pratite, ko ne prati neka zaprati, šta da kažem, hvala, vidimo se, čujemo se, idemo dalje.
pozdrav, pozdrav. Pozdrav svima, svim ljudima dobre volje. Pozdrav od srca. Zdravo, zdravo.